uopšte krajnje zanimljiv dan ovaj. Kaže, 24. mart, pa bismo valjda trebali da pravimo i program vezan za početak zločinačke agresije na Srbe. Jel? Međutim, ovaj, imam neku volju da vam ispričam kako je to bilo ovaj, pre 15 godina, na isti ovaj dan. Da, ali da počnemo nešto ranije. 2008. godine uhapšen je Radovan Karadžić. Onako besni i ojađeni zbog Radovanovog uhapšenja, i ne znajući šta da radimo, moja tadašnja riba i ja smo krenuli ovaj, na Trg Republike i tamo sreli neke momke koji su, eto tako, isto kao i mi, ovaj, demonstrirali, ovaj, kao demonstrirali, nisu demonstrirali, više manje tu se skupljalo neki izvesno gomilo ljudi, malo se psovalo, malo se komentarisalo i tako dalje. I kad smo se razjelezili, rekli smo, ovaj, naći ćemo se tu sutradan. U to vreme, želeći da bilo šta pokušam da učinim tim nekim svojim najmanjim moćima kojima se može raspolagati ovaj, u datoj situaciji, znači vreme je onako izdajničkog režima, samo tako, žuto preduzeće, šljaka, sve u 16 i tako dalje. Poznam jednog socijalistu, Vladimira Kršljanina, nekadašnjeg ministra bez portfelja kod Miloševića, koji je bio zadužen da pravi organizovane skupove izvan Srbije, vezane za Srbiju u jednom malo drugačijem kontekstu nego što ovaj, bi se to dakle, očekivao. Dakle, neke prosrpske, da kažemo, demonstracije. Kako bilo da bilo, ovaj, uskoro sam upoznao i profesora Đorđa Blagojevića, koji je nekada, to jest u to vreme, pravio patriotske tribine na Mašinskom fakultetu, kada to inače nije moglo nigde više da se radi, kada su čak i sale poput pravnog fakulteta ovaj, zatvarale vrata ovaj, onima koji drugačije misle u odnosu na režim. Bio je tu pukovnik Vuksan Vemić, koji me svaki put pričao, kad god bismo se sreli, kako je to bilo kad je on vodio rusku vojsku ovaj, posle završetka bombardovanja iz Bosne na Kosovo. I još poneko je tu bio. Ovaj. Bilo kako bilo, to je bila organizacija koja je koja je nešto trebala, te Kršljanin je mnogo obećavao, ali ništa. Međutim, ono što Kršljanin, koji inače, kako da vam kažem, ajde, neću ništa da kažem, ovaj, kako bilo da bilo, imao je imenik iz onog vremena, pošto je radio to što je radio. I sad, kažem ja njima, hajdemo da dođemo, evo vidite, neki mladi došli na trg, protestuju zbog Radovana. Iziđemo tamo, počnemo s njima da se družimo, shvatim ja, tu ima neka organizacija 1389, ovaj, za širu informaciju, ovaj, tada je tu bio vođa neki Rade Ljubičić, ovaj, koji je stalno sa sobom vucarao nekog hristolikog lika, je bio koji je, i obojca su gnjavili do bola, ovaj, ne želeći zapravo kao veoma pobožni ljudi u nekoj krajnje ekstremnoj varijanti ovaj, nikakve ozbiljnije akcije osim da eto, možda se napiše neki grafit, a sve će ostalo Bog da uredi. Međutim, sa njima je bio i mnogo poznati Miša Vacić, ovaj, kako da kažem, nisam siguran da smo prijatelji, ali ne prijatelji nismo. Ovaj, i Miša Vacić i Igor Marinković, koji je tu sa njim bio, ovaj, su bila tada dva klinca sa puno energije i sa iskustvom nekada, nekakvog lepljenja plakata za radikale, jel, i tako dalje, neću njima više da pričam, to su mladi bili ljudi, 20 kusur godina, 24-5 recimo, i tako dalje. I meni se jako dopalo što su oni bili mladi, setio sam se još 2003. kada sam vidio da
u onoj opštoj gunguli, kada nismo znali gde će da bude ni severna ni južna granica, gde sam vidio da neki klinci po Novom Beogradu pišu ne damo Kosovo. I potpisivali su se sa 1389, to je, i tako sam ih pamtio. Ja sam gledao kako da pokrenem nešto, šta bih ja mogao da uradim sa ovom mojom organizacijom i sa njima. Dani su prolazili, mi smo demonstrirali i umeđu vremenu tu je postala praksa javnog držanja govora, što je za, i za mlade i za nas koji nismo govorili pred narodom do tada bilo neobično iskustvo. To je prosto ključalo. Dok je trajalo to leto, bilo je, stalno smo očekivali da nekako nešto možemo da učinimo, a onda polako je počela da dolazi jesena. Međutim, umeđu vremenu, ja sam se sa ovim momcima iz 1389 prilično sprijateljio i mnogo mi se više dopadalo da radim sa njima nego da radim sa ovom mojom organizacijom, jer je Kršćanin obećavao, ništa nije radio, jedino je profesor Blagojević čestiti držao te tribine, Vuksan Vemić je bio obrazovani pukovnik, valjda i sada, fini čovek, ovako, ali nekako je sve to meni delovalo inertno i nisam video šta bi se tu moglo raditi. Tako je došla, dakle, jesen se pretvorila u zimu, demonstracije su tekle, Đilas je, koji je bio tada šef grada, svinja jedna, stalno je htio nekako da nas mrdne sa ulice, međutim, nekako, kad god se uredno dođe u policiju i prijavi skup, oni su dužni u stvari to da odobre, pa bez obzira. Sjećam se jedne Đilasove izjave, tada ne možemo da dozvolimo da 50 ljudi blokira ceo grad, a tih 50 ljudi, kojih je recimo obično bilo dva put više, a samo po vestima i događajima je se događalo da bude 200, 300, 500 ljudi, nikada nije bilo previše tu sveta, ipak smo išli tim ulicama, jedno vreme smo imali i automobil iz kog smo emitovali muziku, sećam se jednog dana je pljuštala grozna kiša, i tokom te grozne kiše, znam, smo svi bili onako, neko pokisli, nego zaista pokisli, i onako mučenički smo, da kažemo, hodili po toj kiši pored Skupštine, kada je sa automobila zagrmela čuvena svešena vajna. Da. Da, to je ono što počinje, stava i strana grobna, ja. I iznenada prosto, kao da je sunce izgrelo, a nije, ljudima se popravilo raspoloženje, svi su bili radosni, borbeni, i moram da kažem da to pričam samo zato što je nekako takva atmosfera vladala. Ja sam polako upoznavao momke, govorio im da nađu prostorije svoje i tako dalje, oni su povremeno stampali nalepnice s mojim predlozima ili sa sobstvenim predlozima, sve to bilo počelo da liči na nešto što je, što očekuje neko drugo vreme. Tada sam ja Kršćaninu rekao, slušaj, vidi, ovdje imamo ove momke na ulici, hajde da probamo da napravimo neko obeležavanje 24. marta, početka bombardovanja, evo, završava nam se 2008, počinje 2009, daj da vidimo možemo li bilo šta tu uradimo. Da, međutim, pošto je tražio i sobstvenu promociju, ta ideja mu nije izgledala glupo. Lagano su se protesti nizali, mi smo polako razmišljali ko bi se mogli da budu gosti, koga se moguće pozvati i tako dalje. E, onda se postavilo pitanje organizacije, ako bismo zvali te goste koje je Kršljanin znao da može da ih pozove, to bi onda značilo da bi bilo sramota tako samo se skupiti na Trgu Republike te, dakle, to obeležiti. Ono što je mene zanimalo, to je da ako to već uradimo, onda da to uradimo u duhu srpstva i to u duhu onoga što obično biva kao savet Srbima i čita se sa grba.
Ideja je bila da te 99. godine kad su nas bombardovali, a tada je bila već 2009. dakle 10 godina kasnije, da treba plasirati u ogromnim, odvratnim, bezbrojnim podelama, kakve vladaju obično i danas, da u stvari treba ići pod parolom nisu nas bombardovali ni kao četnike, ni kao partizane, nego su nas bombardovali kao Srbe. Te da se brišu razlike među svima nama i posmatramo samo jedne druge kao Srbe, to jest da kažemo kao ljude. Na moje iznenađenje, momcima kojima je to bilo teško da prihvate, ipak su nekako videli da to nije tako rđava ideja, te smo uspešno nastavljali saradnju, a sa druge strane, iz ovog pokreta ja sam bodrio Kršljanina da zove svega koga može, i tako dalje. Umeđu vremenu sam upoznao neke ljude sa Kosova koji su opet mogli da me upoznaju sa nekim ljudima koji su pristojni ljudi. Moram da pomenem gospodina Srećkovića, jednog čudesnog čoveka iz Topole, koji je u finalu doveo 300 veoma lepo vaspitanih ljudi četnika, na koje niko živ nije imao primedbu, o tome ću još nešto posle reći. I lagano smo počeli da gledamo kako to da organizujemo. Naravno, među nama se pojavio problem. Problem su, naravno, kao i obično, pare. Ovi mladi iz organizacije nemaju para. Onaj koji im je bio šef u to vreme nije ih baš mnogo krstio parama, ali recimo da su dobijali 50 evra nedeljno, pa je tu mogla da se naštampa neka nalepnica preko nekog čoveka ili da se nešto drugo slično uradi. Sve je to naravno bilo zapravo dragoceno, ali je bilo naprosto nedovoljno u tom trenutku. Onda smo gledali koga se poznamo i koliko bi to sve zapravo moglo da košta ako bi se organizalo na nekakav dostojanstven način. Dostojanstven način u tom smislu predstavljaju je, dakle, da tu postoji videovol. Videovol, dakle, sve svetle iza vas, sjelice, scene i tako dalje, sve to treba da bude. Međutim, video vol i cela ta skalamerija od ozvučenja i ostalo košta 4.500 evra u tom trenutku, dakle, to je evo 15 godina na 10-godišnjicu bombardovanja. To je tarifa, ko da da 4.500 evra? Onaj Kršljanin ne može post porodicu da prehrani. Ja od te svoje plate ranim dete u tom trenutku i pokušavam da preživim i da nešto, ako mogu da uz život nešto i pojedem, to je malo s malo više para, ili sam, dosta više para, ali ne tako da nešto finansira nikakav osobit buržoj, profesor, mogu da mu dušu prosti, profesor Đorđe Blagojević, koji je zapravo bio prilično opasan lik, ali naučnik tipa ovog Stojana Radenovića, koji je siroma kome su uvalili kao najstarijem poslaniku da vodi skupštinu, inače čovjek koji me naučio višu matematiku, tako da eto, slučajnosti se u životu možda i dešavaju. Vidim da su danas svi veliki ljubitelji determinizma, te se ništa ne dešava slučajno, te šta god da slučajno uradite, ne biste to sigurno namerno uradili. Barem da su čitali Freuda, pa da mogu da kažu da zašto bi to neko namerno uradio, jer kod Freuda postoji razlog zašto mnoge stvari nisu slučajne, a ovi baš nisu neki freudisti, barem Srbi i nisu. Druga je stvar da bi trebalo da budu i do koje mere i kako. Sve u svemu, dakle, takva je bila situacija u tom trenutku. Nikada se taj miting ne bi napravio da nismo imali još jednu iznenadnu pomoć, a to je da je moja organizacija, uz jedno slučajno poznanstvo koje sam u profesiji istekao, na neki način dobila neke prostorije u kojima je mogla, da kažemo, da opstojava relativno u centru grada. Oni koji su u ovome učestvovali, kako da kažem, znači i o kome se radi i gde, ali nisam siguran da bi taj neko želeo da ga pominjem na ovakvom mestu,
tako da ćemo to ostaviti. U svakom slučaju, s prostorije su išle jedno, dve, tri gospođe kojima kad čovek da pismo da odnesu recimo u predsjedništvo ili u gradsku skupštinu ili nešto, vi znate da će se to obaviti, što za moje mlade saradnike ili za ove moje starije saradnike koji su obično pasivni bili, predstavlja, kako da kažem, relativno složen zadatak, nepotrebno. Bilo kako bilo, dakle, imali smo mesto u centru grada gde smo mogli da boravimo i posle istog vremena sam primetio da mi nekako, da nekako sve od ljudi koje nekako tu uzgred upoznajem i tako dalje, shvatam da svi ljudi znaju za sve što ćemo mi da uradimo pre nego što ćemo da uradimo. Onda sam poizbacivao neke ljude što iz pokreta, koji su imali sobstvene planove, obaveštavali bilo koga, što nekakve tamo pseudo Srbe koji su sebi nadevala neobične imena, neke koji su hteli da se priključe organizaciji mitinga kao što su Dveri, to jest neke njihove članove, ali nećemo da kažemo ko. Da, tad smo jedan put izdajući jedan narodni proglas, da kažemo narodnog pokreta, jedan proglas narodnog pokreta Srbije, on je bio u pet tačaka, a ja sam prvi put kad sam otišao u takozvane Dveri iste večeri čuo otprilike isti taj program, samo tamo gde je stajalo nuklearne bojeve glave, bila je kulturna saradnja, a tamo gde se govorilo ne u EU, govorilo se evroskepticizam i tako nekakve budalaštine, ali to bilo otprilike to, jedan od lažova naše politike je tada to govorio na Novosadskoj televiziji. Elem, dakle, moje očigledno je bilo da se mora napraviti čistka. Ja sam mogao, dakle, samo u četiri čoveka iz sobstvene organizacije da imam poverenja, iako u Kršljeva nikad nisam imao poverenja, ali on delimično to poverenje opravdao i ne bih mogao da govorim i suviše loše. Dakle, situacija je bila takva. Onda je počelo da se prikuplja. Kršljen je tu doista puno toga uradio. On je praktično pozvao glavne goste iz inostranstva i gotovo sve ljude. I sad ću reći kakve, koji su bili. Mi smo smišljali plakate, glavni plakat za ceo događaj je bio plakat sa svim nezapadnim zemljama, računajući i Srbiju, koji su protiv NATO-a, tako da je svima bio jasan plakat. I mislim da je tamo pisalo "Ovo je svet". Da, od zanimljivih ljudi koji su nam se priključili, a priključili su se preko 1389 i dotle sam samo tek i čuo za njih, to je bila grupa naši koja je iz Aranđelovca, koja je vodio Ivan Ivanović, jedan u osnovi veoma fini čovek, kako da kažem. I dan danas se poznajemo i dan danas je to veoma fini čovek. Ja moram da kažem da je Ivan Ivanović zaista kako da kažem, uzorit patriota, i da mi je drago što su se priključili. To je donelo jedan novi impuls i on je imao nekakav dobar fazon, da kažemo, da je sam zračio oko sebe, i dakle oni su činili još jednu snagu koja je nešto mogla da dovuče i sama da uzme učešće u tome i da dovede neke ljude. Mi smo dovodili uglavnom te naše ljude i sad smo došli do tog dana. To je na današnji dan pre 15 godina, bio je video vol, prekrasan, visoka bina i tako dalje. Brojni su gosti bili raznoraznih od običnih ljudi, jedna geološka inženjerka, pomalo luda, ali nema veze, jedan i jedini ratni komandant Vaso Galjak, koji je iz Kosovske Mitrovice, koji je jedini ratni komandant i dan danas ostao na Kosovu,
On je govorio, govorio je profesor Mihajlo Marković. Među gostima su se nalazili sa zapada Michel Colomb, jedan od tih antinatovaca u Briselu, koji je baš godinu dana ranije strahovite batine dobio, bilo je pitanje da li će čovjek ošte preživjeti, a njegova organizacija tamo u Briselu je samo u sebi dozvolila da se uhvate jadni za ruke oko zgrade NATO pakta, odrubili su ih, potpuno su ih uništili, prebili i tako dalje. Međutim, čovjek je došao, došao je i onaj koga Slobodan Milošević ipak nije hteo da uzme da ga brani, takozvan je Renzi Clark. Ne znam da li je danas živi i kako je. Došla jedna nemačka levičarska partija, ali ne među od ovih poznatih partija, koja u stvari je bila na neki način bliska i našim ljudima i ljudima oko frankfurtskih vesti u to vreme. I oni su malo para tu dodali, jedno 1000 evra, kako bismo mogli mi to sve da platimo od ljudi koji su još dali novac sem nas iz članova tog Narodnog pokreta Srbije. Jel da moram da pohvalimo i tadašnju devojku koja nikada nije bila cica i sama dala 500 evra kao i ja, kao i profesor Blagojević, i onda nam jedna od poslednjih para koje smo dobili, kad smo već mislili da nikako nećemo moći da sklopimo konstrukciju, tu nam se pojavio dragi Goran Petronijević, koji je zaista, po mom sudu, ipak uzorit Srbini, na koga, čini mi se, u pohvalama ne treba trošiti reči kao što bi to neki radili. Te se kad tako sklopilo, cela tehnika je došla, a pored ovih gostiju bilo je jedno 10 deputata iz Rusije, bio je general Ivašov, bio je Sergej Baburin i brojni gosti koji su govorili na tuđim jezicima i našim. Bila je Ivana Žigon, koja je naravno čitala svoju, kako je najbolje govorila tu pesmu, i jedini koji je tu nešto bio protiv nije bio čak ni režim, nego je bio tadašnji pokret Obraza, koji je nešto tu svoje terao, ali bože moj, i oni su porasli danas pa sve to razumeju i znaju, tada se nismo slagali praktično ni u čemu. Čak ih je nerviralo što sam ja vazda vukao zajedno sa mojim tadašnjim ribama kubansku zastavu, te mnogi nisu dugo vremena znali, dok nas nisu čuli kako govorimo, da smo Srbi, nego su mislili da smo Kubanci pravi, i onda su nas se zvali, kaže, evo došli Kubanci. I jedan od njih je tada pitao, to smo našli neko polurazumevanje, pa možda i sam Mladen je pitao, kaže, što nosite tu kubansku zastavu, stavam je to. Rekao, znaš li ti zemlju koja više nervira Ameriku? Čaj pogleda čovek, govori, kaže, okej, onda smo svi skupa. Dakle, bez obzira na tu ideološku šarolikost, ljubav za Srbiju, srpstvo i za slobodu, pre svega, je nekako sve nas vukla u tom trenutku. Hoću da kažem da ovo priča oko para i tako, ona postoji samo zbog toga što, znači, dobivši te prostorije, uspevali smo da ispitamo svaki organ u državi, svakog jebenog privatnika u ovoj državi. Da li biste nam pomogli, eto znate, 10 godina je od bombardovanja, niti je Boris Tadić hteo da da, niti je Đilas hteo da da, koji je tad bio šef grada, a ove sitnije ne moramo da pominjemo, niko nam nije dao ništa. I zato taj miting ću pamtiti kao dan današnji, evo zato što je tada sa mojim dragim prijateljima iz organizacije Naši 1389, što smo prvi u Evropi zapalili prokletu zastavu Evropske unije, i to smo radili u poslednji čas. Trčao je Miša Vacić da kupi zastavu, neko je vikao polije benzinom, neće da gori ona ovako, i onda je izgorela, a svi koji to žele da vide mogu da pogledaju na YouTube-u, neka ukucaju samo datum i miting. Tako da, eto, bilo je to tako, i to smo tako obeležili. Onih 8000 ljudi koji je došlo, bili su veoma srećni, zadovoljni. Bilo je tu manje ili više poznatih ljudi, bio je četnici, pogledaju jednu gospođu koja je došla iz Nemačke, koja nosi onu jugoslovensku zastavu sa petokom, i kaže onako jedan čovjek od skoro 2 metra, kaže, gospođo, zašto nosite tu užasnu zastavu? Ona kad ga je videla, ona se prepala, žena,
i kazala mu, pa ne znam, ali valjda je dobro da ste vi mi tu. Ja sam tom trenutku shvatio da je moj cilj zapravo postignut. On je kazao, da gospođo, upravo ste. I to je bila ta kratka interakcija koja je pokazala da naše deobe ne moraju da izgledaju kako izgledaju u ovoj situaciji, kamo lepe sreće da naše sve moguće deobe možemo u potpunoj slobodi da razvijamo, da negujemo te svoje mane, svađalaštva i ostale parničenja i slične gluposti. Ali evo, ovo je bio jedan dan u životu u kome smo nešto obeležili, pa iako to danas nije mnogo pristojna reč, moram da kažem da sam zadovoljan tim danom.